Jedan od važnih projekata servis za pružanje podrške inkluzivnom obrazovanju, čija realizacija počinje 1. juna, Udruženje građana Vizija i Udruženje za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima iz Pirota realizovaće u partnerstvu sa lokalnom samoupravom koja je nosilac projekta. Projekat ima za cilj da pospeši inkluziju. Mi znamo da u našim školama imamo deca koja rade po takozvanom programu IOP 1 i IOP 2, znači, kako bi se drugačije rekao, inkluzija, i sada naš cilj je da decu, znači, da decu motivišemo, pre svega, znači, da ono upišu, tako radi po tom programu IOP, da upišu srednju školu. Mi smo primetili unazad par godina da veliki broj deteta ima, znači, odnosno pohađa nastavu po programu IOP 1 i IOP 2 u osnovnoj školi, a već u srednjoj školi taj broj se dramatično smanjuje. Znači, došli smo do zaključka da ta deca, kad završe 8. razred, ona prekinu svoje školovanje i šta posle? Znači, budu bukvalno kasnije, ne mogu se ni zaposleni, ništa, znači da se nešto, kažemo, društveno angažuje. Mi smo rešili da znači da stimulišemo tu decu, pre svega njihove roditelje, da ona nastave školovanje i da, znači, da ih mi pratimo kroz to srednjoškolsko obrazovanje, znači pomažući njima, njihovim roditeljima, pa ako treba i nastavnicima. Drugi projekat Udruženje građana Vizija realizuje sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava. Projekat pod nazivom Prihvati razliku biće realizovan od 1. juna, a za cilj ima unapređenje odnosa sa i među manjinskim grupama. Svaki godin imamo neki projekat i ove godine, sada 1. juna, kreće projekat Prihvati razliku, koji će da traje 6 meseci, tamo do novembra meseca, krajem novembra. I to će biti ono klasično, što mi stalno radimo, svaki godin imamo neku podršnu predstavu na jesen, neke radionice sa mladima i tako dalje. Znači, to je, pošto je Kancelarija za ljudska i manjinska prava, u pitanju su, znači, ljudska prava, tolerancija, nediskriminacija, što je takva tema. Godinama unazad Udruženje građana Vizija kroz program javnih radova upošljava teže zapošljiva lica. Ove godine u okviru realizacije javnih radova koje je raspisala Gradska uprava Pirota i Nacionalna služba za zapošljavanje, biće uposlena 3 radnika na period od 3 meseca. Pa tu će se raditi, tu ima jedna zgrada koja je u vlasništvu mesta zajednice, tu ćemo da je, kažemo, renoviramo, da je okrećemo, to nešto se krov, nešto sredi, to je onaj glavni rad, a osim toga, on tradicionalno ima tamo problem, pošto je selo u Ravnici, imamo problem sa, ne znam, sa odvodnim vodom, to je kanali koji non stop neko sagode, neko baci neko to đubru kanal pa se zapiše, znači to pišemo one odvodne kanale da očistimo smeće, da se sredi seosko groblje. Znači, to su neki dodatni radovi, ali glavni rad biće sređivanje zgrade, odnosno na te zgrade koje je vlasništvo mesne zajednice, da bi mogli ljudi tamo da se okupljaju i da bude lepo i bezbedno. Prema rečima predsjednika Udruženja građana Vizija Milana Antića, očekuju se rezultati konkursa iz Ministarstva ekologije i Ministarstva omladine i sporta, kod kojih je ovo udruženje konkurisalo za sredstva za realizaciju projekata.